Akcija. Johnny ide. Kakav je život prema tebi, Johnny? Uje, dobro pitanje. Pa otkud znam, nemam pojma. Ja sam iz fazona, nekako ja bih volio da ja nešto, imam neku akciju tu. Znaš, da ne budem trpni unak da život bude prema meni, nego ja malo mu ga vraćam. Sad, kad bude život došao da biće, kakav je Johnny prema tebi? Ko je Johnny, verovatno tako. Ali nemam pojma, nije loše, otkud znam, borim se. Ukucala sam u Google tvoje ime i evo što ljudi interesuje. Nikola Đuričko, Stranger Things. Dobro. Nikola Đuričko, filmovi. Nikola Đuričko, žena. Nikola Đuričko, stand-up. Nikola Đuričko, deca. Nikola Đuričko, lajanje na zvezde. Dobro, lepo. Nikola Đuričko, IMDb i Nikola Đuričko, emisija. Pa lepo imaju interesovanje vezano za tebe. Pa lepo, pa ne znam šta bi još mogli mučeni da upišu, šta sad. Ja mislim, eventualno nisu propustili nešto malo politika, što sam ja par puta uzviknuo, ljudi nije u redu da bijete slabije. I to je to, mislim, nemam ja više aktivnosti, to žena, deca, filmovi, pozorište, to je to. Pisao neke knjige za decu, eto vidiš, to me čudi da nisu deca googlao, šalim se. Na snimanju uvijek imala sam tu privilegiju da te posmatram kad si u velikoj ekipi, snima se serija i u kakvoj si ti vrsti koncentracije i fokusa. Pa pošto smo svi prilično bez glave i dosta smo konfuzni, da li imaš neku tehniku kako u fokus ući, da nam preporučiš? A nemam pojma, ja zaista nemam tehniku i ja se nekako ponašam strašno kao lagodno. Valjda što sam jako klinac snimao i meni je to sve neka igračka plačka. Ja se stavljam nešto kao sprdam, zezam, to. Druga stvar, važno je naći dobar krevet gde ćeš se sakriješ da malo spavaš. To je jako važno. I da kad ti dojadi social aktivnost, da možeš negde malo da pobegneš. Ne, ja mislim da prosto čak je koncentracija pogrešna. Zavisi kome šta znači, ali ako je koncentracija neka vrsta znaš, to ne ljava. Mnogo je bolje kad si loosen up, važno je da znaš tekst. Ali to je deo posla, to je, kako bi ti rekao, ko da ne znaš note. I neko me pita, pa kako da sviram? Pa brate, ako ne znaš note, džaba, cela moja priča. Znači ti možeš da ih znaš u prste, možeš da znaš tekst u prste, možeš da znaš scenu u prste, možeš da znaš sve. I onda treba biti lagan. Treba biti lagan, treba pomoći, ovo je kolektivni sport, kao što znaš. Nas uvijek ima tona. I sad ne znam, ton sa nervira kad ja radim ovo sve replike, što ne znam zašto. Razumeš? I onda on te zamoli, Mojne, ti je kao, pa znam, to mi je glavna fora. On kaže, dobro, čekaj, da sklonim mikrofon ovamo. Znaš, i tako dalje. Onda ne znam, svetlo, ti se okrećeš ovako svo vreme, znaš, i tako dalje. Tu moraš puno nekih kompromisa da napraviš, a ne smeš da imaš utisak da praviš kompromis. Trebaš da imaš utisak da teraš mašinu, jašeš konja, šta god radiš. Ali kažem ti, meni to nešto sve kao ja se šatru. Imam utisak da se igramo, razumeš, da se zezamo. Užasno je naporno. Zapravo. Užasno uzme energije puno. Nas 50 bude u jednoj sobi, nema kiseonika, ti tri put ponovniš repliku kao, zašto sam ovako glup? Zašto ne mogu da upamtim? Tako da to je neka vrsta više izdržljivosti po meni. I da odoliš da ne odeš u kafanu posle snimanja, jer ćeš da budeš mamuran, ako si mamuran, onda si 2 dana na snimanju neupotrebljiv i tako dalje i tako bliže. To je neka vrsta možda koncentracije. Ali nemam ono kao udahni, izdahni. Da. Imao je Seinfeld. Oni su radili onaj njihov sitcom čuveni. Oni su radili nešto oko skoro i epizodu dnevno ili u 2 dana. I on je imao, ono kad je lunch break od sat vremena, on ne bi ručao, on bi otišao u sobu i meditirao. Meditacija da ne budemo sad nešto svi ezoterični, ništa ono levitira i to, nego prosto ono ležiš, sediš, dišeš i smiruješ se malo. Šavasana. Da, ono malo kao eto, to je to. Tako da ne znam, eto vidiš, on je to rekao, ja sam mislio da je to moja dremka, to je moj zen. Tvoja furka je tvoja dremka. Moja furka je dremka. A kako je početi od nule na drugom kontinentu? Mislim, relativne nule, ali mislim suštinski... Pritom vodiš i porodicu i u neku vrstu ipak neizvesnosti, pošto mnogi mladi ljudi sad trenutno razmišljaju o tome kao to be or not to be, ići ili ne. Should I stay or should I go? Da. Znaš kako, meni je pomoglo dosta moja supruga i ja kad smo o tome razgovarali, znaš, u jednom momentu ti imaš neke rezolutne napade, idemo, znaš, onda imaš gde ću da idem, gde ja da idem, ko mene tamo čeka, razumeš? I onda kad kreneš tako da ga ekstremizuješ u ideji svojoj, to je neizdrživo i to je nemoguće. Ne može čovjek da ode. I onda smo razgovarajući, ona je jednom prilikom rekla, ali mi suštinski ne možemo ni da odemo i da hoćeš da odeš.
ti si uronjen u ovaj jezik, ja živim ovde toliko, moja karijera je ipak većinski ovde, kako god, razumeš. I ja ne mogu da odem odavde, ja imam stand-up ovde, a ne u Hollywood Bowlu. Ali ko zna jedan dan. Ali hoću kažem, ti ne odeš odavde, zapravo. Na neki način. Ovde su ti mama, tata, rođaci, prijatelji, ovde su... Ti se sekiraš za ovde. Znaš, ja to stalno pričam, kao, gledaš veste, čitaš, kažem, pa ne znam, mučim se, nekad hoću, nekad neću, nekad pokušavam da ne mislim na to, ali kad ne znam, u nekom hotelu ja vidim vremensku prognozu, znaš, vrti se ovaj globus, ili kako ko voli sad da gleda na tu stvar. Okej, znači, ono, i sad piše Bangladeš plus 12, baš me briga. Honolulu, baš me briga. Beograd, ja gledam koliko je, kako je, -2, jako, -2, tačno znam kako je hladno. Znaš, Zagreb, Sarajevo, ne znam, znaš ono, to je ono što prosto ti ostane u glavi. Znaš, kad igra neki naš igrač, ovo je naš. Ja pojma, kažem, mada ja sam u Americi, radujem i čoveku iz Beča, burazim. Majke mi, čoveče, ja znam ko je Gustav Mahler, znaš, i ne znam, znam nešto pomalo o bečkoj šnicli. On je, suze mu ide, zemlja, gde si, znaš, princ Ferdinand, nadove, gde jeste, Gavrilo, gdje si, znaš, mi smo bre rođaci. U tom smislu, ali evo sad da se vratim malo na ozbiljno, taj odlazak, kažem ti, to možeš da gledaš ti vodu godinama. I da razmišljaš šta će bude kad ja skočim, da li će bude ladno ili će bude ladno. Nego Burazer u jednom momentu samo map i džum. I nema šta, ti uvek možeš da se vratiš. Razumeš? Uvek možeš da se vratiš. A ima nešto što čoveka, naravno, ne treba ići sad grlom u jagode da ne znaš uopšte nikakvu ideju da nemaš. Mi smo otišli manje više tako, ali ja sam imao neku procenu koja se pokazala dobra, znaš da će to da profunkcioniš. I to jeste na nekom nivou profunkcionisalo. Klincima je, mislim, pružilo. Moje ćeri je najteže bilo možda zašto ona imala 15 godina. Znači, ona je već sad imala i neki malo život i malo neki ovde, ono, znaš, Đole moje ima 10 i on je stigao tamo, on sad ima već 17 godina, razumeš, on priči engleski, znaš, on se seća kroz maglu svega ovog ovde. Znaš, tako da, a ja i moja Ljilja, znaš, nama je najteže. Ona je sako, tata, taj tvoj bugarski akcenat. Kao bugarski akcenat te lebom rani. Ćuti i ne sviraj. A na što si se najlakše, a na što najteže navikao? Što ti je bilo na keca, ono... Pa, znaš kako, čovjek se navikne na neke lepe stvari uvek vrlo brzo, znaš. Ne znam, parkiraš ovde i ne možeš da parkiraš preko puta ovako, nego, znaš, moraš i tako, te neke sitnice te malo smire, ti kažeš, vidi ovo, znaš, ima toga, ostali mi točkovi na pešačkom, znaš, slikalo me, došlo neka $600 kazna, mi u suze, selimo se, idemo kući, gotovo je, znaš, katastrofa, tako da ima bad and good, ima surovosti neke, znaš, ja živim u Los Angelesu, znaš, taj county 10 miliona ljudi, to je onako, ima stvari ekstrema kakve vidio nisi, znaš, ima bogatstva kakve vidio nisi, imaš čovjeka i ženu na ulici koji sede, znaš, srce da ti se stegne. Tako da to mi nešto malo teže još pada, ali nije to, znaš, nije to nešto što mi nismo videli u životu ili ne znamo, znaš, prosto. Ja volim, ne znam, ja sam gledao puno filmova, tako da meni Los Angeles, to je to, that's it, ja se time bavim, ja sam tu. To je to, znaš, kao i New York, mi smo čitali knjige, stripove, nama su svi junaci, grupa TNT živi u New Yorku, pa sad ti vidi. Tako da ja sam se privikao vrlo brzo na neke stvari i kažem ti, ali malo to što umeš da vidiš tamo, to stvarno kod nas nekada... Skid Row i to. Skid Row i to je onako malo da se uplašiš, znaš, ali prosto to je 10 miliona ljudi i tu ima raznog sveta. A da li uspevaš da održavaš prijateljstva na daljinu, stara prijateljstva? Ovde... To je sad teško pitanje, znaš, zato što ono što se meni desilo, to je recimo, mogu da ti odgovorim odmah na pitanje nostalgije. Da li osjećaš nostalgiju? I ja sam osjećao nostalgiju kad sam bio ovde, što me strašno zbunjivalo. Jer kako ja mogu da osjećam nostalgiju za nečim gde sam? Ali ja imam nostalgiju za nekim Beogradom koji više ne postoji. Sad, dalje on postojao, ja ni ne znam više. Ne mogu se zakunem u majku. Ja viđam neke snimke koje me podsjećaju da je to bilo tako. Znaš, Duška Radovića, ja kad čujem meni neki sentiš, setim se mirisa kola dok mi idemo. Znači, neki ti fleševi ti padaju na pamet.
Tako da i sa tim drugarstvom, znaš, ja sam se ovde družio s puno ljudi, ali naš život nas je polupao. Ovde je život nemilosredan prema ljudima. Svi su uglavnom mostly bez para, ko nije naravno ljubitelj vlasti. Znaš, borba je teška i u tom smislu, ali da, ostao sam, da, družim se s mojim kumom iz prvog braka, družim se s mojim drugovima iz drugog braka, družim se sa raznim, mojim starim drugarima sa klase, iz pozorišta, kako da ne, s mladim glumcima, čoveče. Da. Na to sam vrlo ponosan. Ja, koliko je knjiga procentualno na engleskom pored tvog kreveta, a koliko je na srpskom? Pa mislim da je sad je malo više engleski knjiga, da. Pa, znaš kako, moramo da vežbamo, znaš, prosto jezik je čudo, njihovi mladi mozgovi, naše dece su, znaš, fascinantni. Moj Đole govori bez akcenta, Nađa već namerno, ja mislim, drži bez, blagi neki akcent, znaš, ona govori španski, italijanski i tako dalje. Španski je neophodan u Los Angelesu. Kako ne, to je sramota, ja znam par reči, amigo i to. Gde si tu, javljamo se ja s mojim drugarima tamo, nekim koje srećem, da. Ali da, moramo da vežbamo, znaš, reči, moramo da učimo te neke reči njihove, da bi prosto mogao da komuniciraš, da bi mogao da radiš, da bi mogao da izraziš određene tanana osjećanja i tako. Da budu cooked. Pa ne samo hook, nego da bi mogo da se izraziš, znaš, strašno je teško na tuđem jeziku. Znaš, prvih 3 godine sam ja prevodio srpski u glavi, znaš, translate me to the other page of street i te gluposti, znaš, mnjao, znaš. Ima dobar joke, jedan bio, naš pas je Boston Terrier. I psa smo poveli, samo smo cveće bili ostavili. I sad stigli smo tamo i ja šetam psa i kažem, zamisli, žena mi kaže, vidiš što je lep Vonzi. A ono bilo ladno i mi je obukli u delce. Kaže, što je lep Vonzi. Ja kažem, nije to Vonzi, to je Boston Terrier. Žena me gleda, dobro, i ode ovako. Ja kažem, ljudi, zamisli, kaže Vonzi. Pa kao budalo, to ti je ovo delce. Pa šta si je rekao? Ja sam rekao, to je Boston Terrier. Kao da je bruka. Tako da čovjek mora da vežba prosto jezik na kome živi. A reci mi, si više jet set ili jet lag? Pa nemam jet set, što je? Ja više volim da budem jet set. Ja mislim da čovjek mora, kako godine dolaze, ti moraš da zauzmeš mesto mainstreama. Čak uz bilo kom poslu da se baviš. Prosto glupo je da se držiš undergrounda jer zauzimaš jedan prostor koji nije tvoj. Ja mislim da je underground omladinska stvar, mladalačka stvar. Glupo je da sad ja budem underground glumac, imam 51 godinu, razumiješ? Ja moram da budem mainstream ili jet set ili kako god hoće. A jet lag, ja nisam verovao u tu stvar. Ja sam mislio da su to izmislili lenjivci, znaš kojim, pošto se meni non stop spavalo i to su, ja sam bio svoj brate, ja sam jet lagu, nigde nisam makao, prepešačio sam od kuće do škole, spavam mislim. Znaš šta je fora? Kako sam malo napunio godina, ubio me jet lag. Znači, ubio me, salama me i ja sam, kad smo se selili u Ameriku, ja sam došao iz Australije, da sam bio skoro 2 nedelje tamo na turneji. Bio sam 2 dana u Beogradu i onda smo se preselili u Los Angeles. Znači, moj jet lag imao jet lag. Ja sam sreo sebe na aerodromu, razumiješ? Znači, paradoks vremenski. Fear and loathing. Bukvalno 3., 4. dan slabog spavanja. Tebi udari na emocije, ali ja to ne znam u toj fazi. Ja mislim, zašto sam ovako osetljiv? Šta sam uradio? Preselili smo. Znaš, nešto odjednom, ovako neki valunzi, a spremili smo se bili za... To smo ih pričali, sve te priče sa sobom. Ja ustajem u 3 ujutru, koji ovako ne mogu da verujem, a moja deca i moja žena u tišini sede svi, ovako već su budni, oni kažem, jo majko, šta ću da radim? Ali prođe i to, prođe, posle 4-5 dana tamo misliš da ćeš da se onesvestiš kad prođe i pusti. Našla sam ep, koji sam napisala za Playboy o Jagu. To je bilo baš davno. I mislim, prvo sam bila fascinirana količinom slova i kao, o Bože, kao... Otkud ovo? I ja mislim da je to tvoja apsolutno najbolja uloga u pozorištu i da si tu zasvetleo. Da si tu izdominirao i kao sad s mirom mogu da odem. Da. Jel sam vam nešto kao postavio. Sad, jel ti nedostaje pozorište i to? Pa to je opet ta nostalgija o kojoj sam ti već govorio, znaš. Ja sam imao nostalgiju za nekim pozorištem dok sam bio i dalje već u pozorištu. Nekako imao sam utisak da
prosto sam, nedostaje mi kreativni momenti kada rešimo nešto, znaš, momenti kada na 3 probe ne možemo nikako se probijemo, onda jednom samo se desi scena, znaš, ili neko se seti nečeg ili kaže, čoveče, pa on ne treba ošte ka tebi da gleda, ono treba sve vreme leđima da bude i to će tebe da te, znaš, kao ta radost, to mi fali, znaš. Ali ne mogu da kažem da mi stvarno fali rad u institucionalnom pozorištu i tako dalje. Ne mogu kažem, znaš, prosto radio sam 30 godina skoro u Jugoslovenskom dramskom, od toga sam možda samo 15 godina bio zaposlen. Znaš, baš sam dugo, bio sam stipendista dosta dugo, pa paušalac, pa nemam ti šta, znaš, i tako dalje. I radio sam, igrao sam 150 predstava godišnje, razumeš, 30 godina. I malo u jednom momentu počneš da bivaš umoran, da, znaš, nema toliko više... Zasićen, a taj posao ne može tako da se radi. To ne može da odeš, udariš karticu. Mada ja gledao sam puno kolega i koleginice koje, nažalost, i tako mora da se živi. Znaš, pam, ko u fabrici, gluma, završi se predstava, idem kući, kraj. Znaš, ne vredi prosto. Mi smo živeli pozorište i mnogi nismo preživeli. Da, a znaju oni u Hollywoodu da si ti igrao Jaga? Pa, oni nemaju pojma definitivno ni o čemu. Oni većinski ne znaju ništa. Zaista ne znaju ništa što nije izvan njihov... Znači, oni znaju za Šalomea i to sve, ne znaju ništa. Ali onda oni nekada tako, kada ja počnem nešto da radim, pa onda ja kažem nekih par prosto proširenih, oni kao, Onda recimo mi snimamo, ja znam neke tehničke stvari, onda oni, A onda oni nisu lenji i uzmu googlajme ovako. Idi kao, jesi ovo pumpao ti? Ja kažem, nisam ništa pumpao, to je sve realno. Stvarno, ja kažem, igrao sam Jaga, igrao sam Trepljeva u Galebu, igrao sam, ne znam, šta hoćeš. Igrao sam i Vodvilje i Molijera, probao sam sve i to mi daje da ja stojim s obe noge na zemlji. Znaš, snimao sam 40 filmova, od toga je možda 20 dobrih. Znaš, hoću kažem, moje iskustvo je veliko, ja sam i zato računao da će, kad odem u Ameriku, ja sam overqualified, što se kaže, za poziciju na koja apply. I sad ja igram srednje i manje uloge, a ja sam igrao velike i glavne. I kažem ti, oni su kao igrao si u pozu... Aha, dobro, ali onda nisi igrao film. Ne, igrao sam... A dobro, ali onda televiziju. Kako, brate? Ja kažem, pa mala zemlja, nemam pojma, otkud znam. Da. Mi to tako radimo ovde kod nas, ili igraš ili ne igraš. Nema sad kao ti si ovaj ili si onaj. Da. Ali nemaju pojma to. Ali ja znam to. I ja to nosim kao svoje iskustvo, znaš. Ta moja... Miraz. Pa kao miraz, znaš, ja sam igrao sam Jaga, znam probleme toga, znam koliko je dobro, koliko je loše, koliko može da se poludi od toga, koliko Stanislavski ne može na Jaga i tako dalje. Da. Znaš. A reci mi, da li imaš svoju omiljenu konspirativnu teoriju? Ne. Ja sam, majke mi, veliki protivnik, ne mogu kažem protivnik, ali ja imam utisak da zamajavaju ljude. Znaš, zamajavaju te glupostima, a Maja, koren reči od naše braće Roma, Maja je igra ili ovo ludilo koje ti je prevučeno pred očima, koje ti smatraš da je strašno važno i sve, koje se zove ovaj život. I oni nas zamajavaju. I sad to, ravna je zemlja, razumeš, ravna je zemlja, a mi drže nas na kugli, znaš, da ne bi, znaš, a što, znaš, na pitanje, znaš, ne znam, slagali su da je mesec, sleteli su, nisu sleteli, Kubrick je režirao. Što? Znaš, ne, ubili, nisu ubili. On je živje Bruce Lee, pije pivo sa, ne znam, Morrisonom. Umro, nije, pije pivo s Morrisonom. Znaš, ne znam, ja imam utisak da to samo za majavke neke. U tom smislu, znaš kako je teško sačuvati tajnu? Znaš? Zamisli sad da sačuvamo tajnu neku, da ne znam, su svemirci sleteli, da mi to ne znam. Što ti nema teoretske šanse. Bio bi Sam Faragadni prvi, odmah bi neki moron ošurio, razumeš. Tako da ja ne verujem u teorije zavere, mislim, kažem ti da je to zamajavka, da je to gledaj ovde, a oni te drpaju nešto, ti uzimaju lovu negde dok si ti baćeš s time. Imaš nekog slavnog komšiju? Slavnog komšiju? Imam, ja ne znam imena, moja deca me nešto munaju, pa to ti ovaj je onaj, kao moja žena, ovaj je onaj, ja kao, su oni igrali Jaga, znaš i tako, nemamo nešto baš direktno tu kod nas, ali dešavalo se da tu u kafiću koje u našoj ulici sede tako neki poznati, onda bude Tarapana, znaš, Franko, onaj, James, tako neke gluposti, vidjeli smo Bruce Willisa kad smo došli pre 6 godina, tad je Bruce vidio nas, verovatno. Nesretnik, da, tad je još bio pri sebi. Znaš kao, idemo, evo ga Bruce Willis, znaš, vidjeli smo Cheryl Theron,
plaća parking tu ispred... Šarliza. Šarliz. Splića. Da, Šarliz. I zamisli moja Ljilja uzbuđena strašno, bili smo nekoj izložbi tamo, i kao, i Šarliz plaća s decom i moja Ljilja kao ovako, i Šarliz je kao, pokaže samo na decu ili kao, okej, kao žene su se odmah razumele, no, ništa. I Ljilja moja se vraća gore, ljudi, Šarliz Terno, sad smo vidjeli, Šarliz Terno, deca ovako, ko? Ljilja moja, dođu vamo na terasu, pokazujem veliki billboard od Maxa. I stoji Šarliz gore, ćelava sa onim, evo ova cica. Ovako, jak što man čovječe, Ljilja, oni nemaju pojma, ne znaju ko je Al Pacino. Znaju, ko je Al Pacino, ovako? A pazi, porodic rade im u industriji. Da. Znaš, ne znaju. Ali dobro, i ti si morao da se raspitaš ko je... Ali nisam, nemamo nekog baš onog da nam je komša, znaš. Da. Pomislila sam možda Keanu. Keanu Reeves i to. Pa ne, oni su na nekim finim mestima, ja sam još probijam, ja sam ruki. Koja ti je najteža reč na engleskom? Ono što, baš ti je muka kad je vidiš u scenariju i volao bi da nije tu. Pa to je sigurno neka reč koju ja ne znam, znaš, i onda kad je naučiš posle, recimo ja za casting kad učim, znaš, onda mi se desi da imam neku reč koju prosto ne znam i onda mi je jako teško da je, znaš, to, neka reč koju... Pripitomiš. Da je pripitujem, neku koju ne znam, znaš, mene ona vremena, ja se zbunjujem, have, ja govorim najprostija, najčešće, verovatno, imena. Znaš, i moja Ljilja kaže, ali ti toliko grešiš nekada kad govoriš. Ja kažem, znam, ali ja sam iz fazona bolje da je flow nego da je tačno. Ljudi će da vide moje ruke, jasno je njima, znaš, da ja nisam, da engleski nije moj jezik, jebi ga, znaš. Ali ja bi radije da ispričam šta sam teo, nego da sad ja budem jako precizan, ili da budeš tih, pošto je, ne znaš, znaš, i sad kao da ne bi pogrešio, da neš govoriti, tako, nemam pojma. Da. Malo ljudi možda... Ali ko je, znaš ko je dobra reč? Supercalifragilistic. Supercalifragilistic, da. Dobro je, mislim, velike su šanse da se pojaviš kao muški Mary Poppins. Ja sam teo da radim Mary Poppins ovde, majke mi da ja igram ovoga odžačara. Malo ljudi se seća, ali ti si imao restoran u Beogradu, u Jevremovoj. Znači, koliko ti se nepca sad promenila meksička kuhinja? Da, pa tamo ima, ne znam, ja sam iz fazona, probali smo Meksikance, drugo mi smo malo sad prešli na vegetarijanski, veganski i tako dalje, zato što stvarno izbor je veliki i naši organizmi zapravo jako teško podnose sve teže. Ja podnosim dimljeno meso koje ja volim, mi smo navučeni ovde na roštilji gluposti, ali prosto mi teško bude. To smo probali, dogovorio sam se s mojim sinom da mi navata, pošto on ima razni, ne znam, Mongol neki, momak jedan iz Mongolije, ima mongolski restoran. Daj da idemo tamo da nam on kaže šta da jedemo, se brukamo, uzmemo neka volovska muda, da izvinete, razumeš, a trebali smo oči od... Pazi, oči on jedu. Da, pa dobro, pitaćemo šta jedu. Onda, znaš, imaju Koreanci, imaju one svoje barbecue razne, imaju Etiopljani neki tu blizu nas, ima ceo afrički deo, to kažu da je vrhunski, znaš. Ima čak i naša crkva Svetog Marka etiopljanska. Znaš, baš blizu nas. Meni kao drago, ja sam uvijek negde blizu crkve Svetog Marka, to mi je neki đavo, znaš, meni. Tako da, baš sam iz fazona da probamo. Išli smo ja i moj sin, pošto moja Ljilja ne voli to, i sad ti daju kesu koja je u nekim ljutim začinima i tu dobiješ krabe, one džambolaje, neke krabine noge, šrimpove, kukuruz i to, i tu kesi neko i ti oko huka i onda te obuku u neki najlon, sasi ko da ćeš da kolješ nekog u raziru i onda jedemo krca, ljuto, pa kao. Meni su rekli sad isto, ja sam imam 51 godinu, pa sam dobio visok pritisak. Umesto da dobijem neko priznanje, ja dobijem visok pritisak. Kako se trenira strpljenje? Nikako. To ne možeš da istreniraš. Ja mislim da nekako to moraš da... Mislim da dolazi vremenom, godinama. A možda i neko prosto ima prirodno dobro strpljenje. Ja sam bio strašno nestrpljiv, ceo život. Ne mogu da čekam. Da, ja ću, sam, ali ne znaš, znam, ja ću. Možda bicikl, pa, puf, znaš. Nemam ja strpljenja za to. Mislim da strpljenje se vežba i to je neka, ja bih rekao kao, znaš, najstariji ljudi mogu biti suštinski najstrpljiviji. A onda opet ima jedan moment kad si ti već u godinama, kad više nemaš da budeš ni strpljiv kao mator. Da. Tako da, mislim da razumevanjem čovjek može da dođe do nekog strpljenja. Ali ja mislim da nekad strpljenje, ako skloniš
dobit ćeš trpljenje. Nisam siguran da je trpljenje baš uvek dobro rešenje. Ako me razumeš. Kako ti se zove pas? On se zove Cinnabon. Kako? Cinnabon. Kao krofna od cinema, od cimeta. A kako? Kako sam mu dao to ime? Ja ga zovem Ciki. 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 Ja ga zovem Ciki, ali njemu su dali ime, nisam mu mi dali ime. Moj pas se zove Oktavijan, ja sam kao mala mislila da su mali beli psi, svi Oktavijani, da se tako zove Da, to je vrsta ta, kao Vonzi, jel? Da, ali naravno da je završio kao Cole, ali Cole Manojle. Cole Manojle. Šta ti misliš? Da. Šta tvoj Cimi? Da, Cinnabon, Ciki, Ciki Piki. Ciki. Da. Šta tvoj Ciki misli o tebi kao svom kućnom ljudimcu? Ljubimcu? Ljudimcu. Ljudimcu, da, tačno. Mislim, on je tebi ljubimac, ti si njemu ljudimac. Znaš, recimo, ja mislim da on sebe uopšte ne zamara. Mislim. A da li uhvatiš nekad da te gleda? Ume da gleda ovako, ume da on upada u neki stupor, ne znam šta mu se desi, okrene se naopako ovako i kao ko ajkulo. I bukvalno tako stoji, ti si ono, jer živo ovaj pas, šta ti? I ja ga ovako mrcnem i onda on, gde je on bio da me ubiješ? Znaš, tako da je on čaknut jedan drugar, ono. On je sretan, ja mislim, sa nama, ali ja mislim da bi on još sretniji bio da je slobodan, iskreno. Da on negde trči i da juri, i da piči, da juri krave po Australiji. Kako bi tu bio, on bio najsretniji. On je taj cattle dog. A kada ti se psuje? Da. Je li na sočnom maternjem ili je fak? Ne, samo na srpskom. To sam rekao i mom sinu. Kad god igramo sport, ja kad dođem ga gleda, kad igra basket ili fudbal za školu, znaš, onda ja psujem na srpskom najstrašnije. I on ovako kao, znaš, kao, kad ti robe? Ja kažem, niko ništa ne razume, znaš, i rekao sam uvek kako te napadne, opsuj slobodno na srpskom. Opsuj na našem, ne znaš šta je. I vidjet ćeš, zato Kobe Bryant psuje sudiju, naučio ga Vlade Divac i oko, te ovo išlo ustava, tačno šta mu je rekao. Jer ovaj ne zna šta je to. I onda ako te pita šta si rekao sam nezadovoljan sam tvojim suđenjem. Izuzetno me nerviraš, recimo, išli na ganglije. U tom smislu. Za kraj, moram da te pitam, s obzirom da ćemo imati prilike da vidimo tvoj novi singl. Aha. A ja sam bila pobednica u tvom Johnnyjevom, u stvari, karaoke obračunu. Jesi. Da li, znači, imaš ono zicer pesmu za karaoke obračun? Imam. Zicer pesma ti je, zavisi. Uvek, naravno, možeš da uzmeš popcorn. Pošto tu nema pevanja i onda možeš samo da ođuskaš lepo celu pesmu. To je, recimo, uvijek dobra fora. To mi je moj drug rekao. Pošto ja radio 100 epizoda i stalno smišljam šta ću za početak. I on u kafani izveđeš, što ne možeš popcorn? Ja kao, šta je to? Pa ono, ti. Rekao, to ću. I ima, mame mi, ja uz one, znaš, navijačice što imaju i on sam sakrio ovdje ovako. Imaš kao pimpiri, kao budalaština. Ali ja mislim, you gotta fight for your right, Beastie Boys. Dobar zicer. To kida i to svi znaju, znaš, i onda kad možeš bukvalno ovo da radiš. Nikola, ti sad izlaziš pred mnogo ljudi. 1.300. I svi će se oni fotografisati sa tobom. Tako je. I okačit će valjda na svoje mreže i ja ću imati 1300 slika koje će otići zauvek u etar, tako da će ja imati na čemu da vežba. Uskoro. Uskoro, na malim ekranima. Hvala ti.